Ovaj prenos omogućio vam je ESI, generalni sponzor serijala. Pobedi vazduh, pobedi zemlju, pobedi vodu, postani vitez iz blata. Počinje još jedno ludilo, još jedan haos, još jedna nezaboravna zabava. Samo ću uzeti pištolj i reći: sad. Jesi normalna? Ti dobro? Jel ti dobro? Dobro? Dobro mi. Gdje te pogodilo da vidim? U grudi. Još samo da izdržiš još ovu epizodu, molim te Bože, molim te. Najavi, dobro. Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Vitezovi iz blata. Naš generalni sponsor firma ESI predstavlja paletu proizvoda, evo ga Nodol, evo ga Multikompleks, samo malo, sad ću za tebe da nađem Multikompleks, popićeš posle, ti bolje. A sada, pre nego što krenemo, da vidimo, Marinko, jesi bolje? Na vaše Multikompleks. Ti bolje sad? Može. Može na hleb, tako. Vidjet ćete sjajne takmičare. Da. U neizvesnim borbama na prvoj etapi. Prva etapa, eliminaciona etapa. Ajmo da vidimo ko nas čeka, ko je kod Bojane. Šar voli vodu, voli ribu, voli pecanje. Da, obožava da peca u stvari i nadamo se da se neće upecati. I fantastični DJ Munja je razigrao čak i Vilin Konjica. Da bi se pojavio na televiziji mora da ispričaš neki štos. Pa, ne znam, idu dva mrava i odošli. Ćao svima, ja sam Krstić Marko, živim u Beogradu. Volim da se bavim sportom, sad najčešće rekreativno. 7 godina sam trenirao fudbal. Slušam svu muziku, najčešće su to narodnjaci, Metaliku slabo. Ne znam šta bi vam još rekao. Sad trenutno radim kao trgovac, radim kao kasir. Volim da se zezam dosta. Inače me poznaju ono po zezanju, znači stalno sam s društvom, volim dosta da izlazim, da zezam i tako. Ova majica govori sve, Vitezovi čuvajte se, samo Bog čuva Srbe. Ušao sam u Vitezovi iz blata. Marko! Mare! Pusti ga. Znaš li reči Bože pravde? Znaš li reči Bože pravde? Nešto malo. Ajde čujemo. Spasi Bože pravdi, Srpsko kralja, srpski rod. Odlično. Ajde, Maki. Maki, da pali, Maki. 3, čekaj, 3, 4, Jeste, ne znam se. Opa! Počelo je uzburkano. Ajmo Srbine, dokaži, pokaži da smo mi Srbine pobedi narod. Ajde sada, Marko. Ipak prvaci sveta, prvaci Evrope u odbojci, drugi u waterpolu, 8. u fudbalu Gistro. 8. u fudbalu Gistro, sanjao sam probudim se jedna noga u WC šolji. Ajmo Marko. Vodi samo računati se ne zaglevi noga, Mare, imali smo takav gaf kod jednog takmičara. Čuj, to je prizivanje. Bolje ostani gore. Čuti, to je prizivanje. Ajde Mare! Donesite mu hranu gore, on će zauvek ostati. Kako da ga pokrenemo? Šta da mu kažemo? Mare, pušta neku tečnost. Cediš se, Mare! Cediš se, Marko! Sad! Ajde, Mare! Ajmo, Mare! Ajde, publika je poludela! Ajmo, Mare! Ajmo, bre! Bojana, pošalji mu poljubac, možda ga to... Možda mu to bude injection turbo. Ne, ništa nije bilo, guraj, Mare! Srbija! Idi, Marko! Ajmo, ne daj se, niti još vreme isteklo! Idi ispod! Tako je, to je dobro, može taj stil! Tako je, pronašao je način! Pronašao je način, Marko! Ali koliko je vremena izgubio na ovoj prvoj ja jedno čekam da ga vidim na gumama! Dođi do guma, molim te!
Boga! Dođi do gumama. Izađi pred gumama! Evo ga, dobro ću di oktopod. Jo, pade ga stepenica, apsolutno. Idemo, Marko! Nema te prepreke koju ovaj čovjek ne može da pređe. Idi, Mare! Idi, Mare! Idemo! Produžite mu još 5 minuta mu dajte! Pazi kozu! Zauvek neki prelazi! Idemo, tako je. Koza, baci Javi kozu. se Zorki, javi se Zorki! Dobre. Javi se, Zorki, imaš 10 sekundi gratis. Ajde sada! Ajde sada, Marko! Ako to izvuče, dodat ćemo mu na vremenu. Pustite ga, nek izvuče ovo, dodat ćemo mu još 20 sekundi. Od srede, Ajmo. samo jedne sledeće. Ajde, Ajmo, tako Marko. je. Odlično! Ajde! Lohvanji, pazi, tako je. Evo ga, Sedaj. sve u stolicu. Sedaj na stolicu. Evo ga. Marko, jel se čujemo? Evo ga pitanje. Koliko u tvom prezimenu ima slova? 6. Tako je! Ajde dalje! Neka ga nek ide. Molim te, nek ide. Ajde! Idi! Ajde sad, Mare! Neka se popne na crvenu strunjaču! Ovo je bilo više nego dovoljno. Ovo je više od igre. Ovo je bilo više nego dovoljno. Šta će, Marko? Mreža. Mreža te zeznula skroz. Dobro. Kobna mreža. A žare Mare, ili ima neka druga mogućnost? Ostavljamo mogućnost da prvo pitamo Mareta. Mare, Molim. reci koliko želja imaš da ideš u drugu fazu? Veliko, normalno, kao i svi ostali. Pa nije mi to, daj mi to, dočaraj mi tu veliku želju, da čujem. Pa... Dobro, da li si spreman za jedan? Čujem dobro! Čujem! Opet, a? Ja čujem odlično. Dobro, samo da se konsultujem sa mojim bratom Marinkom. Samo moment. Okej, se slažeš? Braćo. Slažeš. Ajde. Evo Ajde, me odgovor. ovako. Imamo za tebe jedan izazov, Mare. Može. Jesi spreman? Jes. Dobro. Izazov ako ispuniš, prolaziš u drugu etapu. Aj. Ako ga ne ispuniš, Dobro. Ideš ponovo na mrežu. jesi spreman? Spreman, da. Okej, sad će da se pojavi neko koga ne očekuješ. Evo ga vamo s druge strane. Evo ga imamo negde tamo. Evo ga nevidljivi čovjek. Evo ga, sad ćeš da ga vidiš. Sad će da postane vidljiv. Evo tako. Evo ga. Sedmostruki Pa da je prvak. mrak, verovatno bi ga ne bi vidio ovako. Sedmostruki prvak brazilske kapoere. Je to taj? To je to. To je to. Čekaj sad. Sad ovako. Sada ćeš ti, Marko, Dobro. da priđeš njemu. Dobro. Aj samo da ti priđe on prvo, čekaj. Priđi Brazilac. Čekam, spreman sam. Jesi spreman na sve? Na sve, nema Okej, veze. on će da ti sedne na leđa i morat ćeš 3 čučnja! Opa, fino, taman, može. Ajmo, Brazilac, sedi mu na leđa! Aj. Idemo sa nevidljivim čovjekom, 3 čučnja! Izdrži! 1, 2, dobro! Ajde na radno mesto. Marko, ne da si hrabar, nego svaka ti čast. Ali isplatilo se, ideš dalje. Marko, samo malo, evo Marinko će da saopšti da li ideš dalje, samo malo. Čekam, A ajde. ne mogu ja da saopštim, nego mora kao Marinko. Molim vas za sekund tišine i pažnje. Ma da. Videli smo da imaš veliku želju. Da imaš veliku želju da ideš dalje. Videli smo to. Međutim, pravila su stroga.
pravila su stroga, ali ti si uspeo nešto što niko do sada na ovoj zemaljskoj kugli nije uspeo. Prvo, video si nevidljivog čoveka i podigao si ga 3 puta. Produkcija nema kut. Ti moraš da pređeš u sljedeću etapu, ja ti čestitam! Marko, multikompleks za tebe samo za muškarce, svaka čast i vidimo se uskoro. Ćao! Adio Mare, adio Bela Napoli! Siguran momak, siguran u sebe, a inače i agent osiguranja. Dobra profesija, da vidimo o kome reč. Ljupče Bogetski iz Baćevca, kako da ti kažem, nemam devojku. Alkohol pijem, masnu hranu slabo jedem. Mislim da mogu da povedem. U svetu postoji jedno carstvo i u njemu caruje drugarstvo. Ja sam tata Mata i prijavio sam se za casting Vitezovi iz Blata. Ja sam vatreni Ljupče, Vitezovo kumče. Dobro, vidjeli smo agenta osiguranja. Dobro sam. Bolje si. Sve, Da nisam, rupa ti je mala na leđima. Ne, zašit ćemo. Multikompleks to sve rešava. Multikompleks je pomogao Marinku, a i evo ga naš Nodolino, maskota. Jeee! Happy! Bravo! Pazi, Ljupče je jedna šimika stara, švaler, sad ćeš da vidiš, on je jedan nezgodni tip koji će doneti, ja se nadam, mnogima raspoloženje i smeh pored malih ekrana. Pogledajmo Ljupčeta. Bojana! Ja kako vidim Ljupčeta, tako stvarno mi osmeh mami. Odmah pravim neke grimase face. Ljupče, moj si, dobro? Jesu. Šta smo rekli, Ljupče, ono umetničko ime ili šta? Ne, original. Originale. Štrikala je, ali nisu original. Jesi sprema, Ljupče? Jesu. Šta ćemo da kažemo ovim momcima tamo gore na drvetu i gledaocima pre nego što krenemo u akciju? Pozdrav svima. Lepo, mirnodopski, lepo. Gospodski. Ajde, spreman? Ljupče, držimo ti fige. Držimo ti svi fige, 1, 2, pozor, pali.